kod nas neće biti građanskog rata. Ne. Ali će zato biti mnogo sukoba i stradanja među ljudima. Jer ova negativna energija i frustracija toliko je jaka da će biti dovoljna jedna iskra ili jedna reč da dođe do sukoba. Gle, kako smo mi svi zamišljeni, dovoljno će da bude da izađemo na ulicu i da pogledamo ovako kao gledamo nekog. U stvari ga mi uopšte i ne vidimo. I onda ti on kaže, šta me gledaš? Hoću da kažem, do te banalnosti da to sve može da ide. Jer i ovi ljudi koji su se identifikovali sa svojim zanimanjem, oni već, boga mi, padaju u depresiju i mnogi ljudi padaju u depresiju. Uglavnom te ljudi pozovu kad su tada u njihovim kritičnim situacijama. Pa da, to svetlo, mislim, možda smo negde na polovini, ne znam, ali nešto po meni, apsolutno to svetlo na kraju tunela je veoma daleko. Sve ovo što ja pričam. Lekovita eterična ulja od smilja, slatkog pelena, mente, ruzmarina, lavande možete poručiti preko sajta I'm Immortel koji ostavljam u prvom pinovanom komentaru ispod ovog videa. Ukucajte kupon kod PROFA da ostvarite popust. Svi znamo koji je kvalitet vazduha danas i koje se sve čestice mogu naći u njemu, pa je pametno imati kvalitetan prečišćivač vazduha u kući gde boravimo. Ovo nije jeftino, ali ostavit ću link gde možete imati i do 30% popusta kada kupujete preko mene. Biće to u prvom pinovanom komentaru ispod ovog videa. Svako dobro. Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to sada niste uradili, kliknite na subscribe da vidite i buduće emisije. A moja draga gošća, evo kod mene po treći put, Marina Zdravković. Ja, kako sam je i prethodni put, to je prethodno 2 puta, kako sam je najavio, to je žena koja vidi na specifičan način kada gleda nečije oči uživo ili još bolje na slici, čak u digitalnom formatu. Dakle, kada se zagleda u sliku, tad može bolje da se fokusira i u stanju je da puno toga kaže, neke detalje o čovekovom karakteru, o životu, o sudbini i to na specifičan način ide iz godine u godinu i priča evo šta je bilo tada, a evo šta je sada, evo šta će sledeće godine, pa sledeće. I to se jako zanimljivo poklapa sa realnom slikom. Barem je to kod mene bila reč, a i kod ljudi za koje sam čuo, kojima je ona radila. Ona je inače po struci elektrotehničar, bila je komercijalista, maser, ipak njena prirodna struka kojom se bavi je da, eto, na ovaj način pomaže ljudima. Nije samo u tom gledanju, nego je i u radu sa ljudima. Dok im ona to gleda, onda se posvećuje i rešavanju ljudskih problema na neki način. Dakle, tako, Marina, zadovoljstvo mi je što se evo po treći put družimo. Naravno i meni je zadovoljstvo i dobro te našla i pozdrav, znači još jednom tebi i svim tvojim gledalcima i pratiocima. Hvala puno. I pa eto, da krenemo od recimo tvog viđenja kolektivne slike svesti, pošto ti gledaš individualno sliku pojedinca, ali si puno tih slika gledala i onda videla u tim njihovim godinama koje dolaze određenu, ajde kažemo, budućnost, pa možeš li sad spram toga da nam kažeš možda kad skupiš sve te ljude, sve te slike, kako ti kolektivnu sliku dobijaš i kakvu budućnost mi možemo da očekujemo? Pa mogu ja to ovako nešto ukratko da kažem. Ja naravno da neću da ulazim u definicije kolektivne svesti.
Ja mogu samo da kažem da je po meni kolektivna svest, znači sve ono što masa ljudi prihvata kao zajedničko i deli to. Sada, pošto mi imamo različite kulture i svaki narod koji ima svoju kulturu, tradiciju, stil života ima i svoju kolektivnu svest, znači to je različito. Sada sam gledala, ja bih nešto ovako, razmišljala sam da, sad mi kažemo te ovi iz duboke države, te ne znam, ljudi iz senke, ne znam kako već ime, da im se da univerzalno, evo ja ću da ih zovem neprijateljima. Ja stvarno mislim da oni već decenijama unazad rade na promeni sveta, to na jedan vrlo suptilan način, ali da je sada, kako se internetom, pojavom interneta, da su oni nekako sebi stvorili tu mogućnost da mogu brže i jače da utiču na ljude. Mislim da zaista žele da stvore čoveka po svom modelu, da se smanji različitost i da svi ličimo jedni na druge. I da to rade tako što nameću nove trendove preko muzike, preko mode, pa evo, plastična hirurgija je dobar primer, devojke zaista liče sve više jedna na drugu. Pa zatim čujem kako pričaju tako da u budućnosti neće biti potrebne sadašnje religije, već treba da bude jedna religija, pa da neće da bude papirnati novac, pa kažu da će da bude čipovanje dobro za nas, pa ističu prednosti čipovanja, kako mi nećemo morati da nosimo te bančne kartice naše, ma uopšte ni jedan dokument nam neće trebati, a čak ni ključeve od auta. Mislim, to su sve prednosti čipovanja, da ne nabrajam dalje. Ali ne sviđa mi se to što gledam da mi to sve prihvatamo, kao nešto neminovno. Stalno pričaju ljudi, tako će biti, tako će biti. Zašto se nas zapitamo, zašto to mora tako da bude? Može, ali i ne mora, ali tako? Da se mi prosvestimo da i mi imamo doprinos da sprečimo to. Zašto sami sebe nekako unapred činimo nemoćnim? Jer mislim da to nije dobro, u stvari čak mislim da je to opasno, jer tako može da se stvori na nivou kolektivne svesti, pa možda čak i globalne, da jednostavno mi onako pasivni posmatrači i komentatori, tako reći, da jednog dana se probudimo sa nametnutim novim načinom života koji nama uopšte ne odgovara. Ja bi to tako rekla ukratko. A ovu našu situaciju, mene to više zanima, kod nas, po meni, kod nas neće biti građanskog rata. Ne. Ali će zato biti mnogo sukoba i stradanja među ljudima. Jer ova negativna energija i frustracija toliko je jaka da će biti dovoljna jedna iskra ili jedna reč da dođe do sukoba. Gle, kako smo mi svi zamišljeni, dovoljno će da bude da izađemo na ulicu i da pogledamo ovako, kao gledamo nekog. U stvari ga mi uopšte i ne vidimo. I onda ti on kaže, šta me gledaš? Hoću da kažem, do te banalnosti da to sve može da ide. Jer ovo je stvarno vreme gde je sve u neizvesnosti i u brizi. Kako ćemo, prvo, ljudi su zabrinuti za svoju egzistenciju, pa su zabrinuti da li će biti rata, neće biti rata, pa i na globalnom planu. Tako da taj strah dugo traje. Ljudi, mi smo samo ljudi, mi čekamo, kako mi kažemo u narodu, da vidimo svetlo na kraju tunela. Po meni, to svetlo, mislim, možda smo negde na polovini, ne znam, ali nešto po meni, apsolutno to svetlo na kraju tunela je veoma daleko. Sve ovo što ja pričam, to je već vidljivo. Svako će kaže, pa nisi rekla ništa novo. Nažalost, nisam ni rekla ništa novo. Mene mnogo više brine to što će sve ovo da jača.
Znači, neminovnost je. A šta će onda da se desi? Ljudi će kroz neko vreme još više izgubiti smisao života. A to je strašno. I onda će da bude i još više odavanja alkoholu i drogama, a nažalost i pokušajima samoubistva. Ja sam stvarno rekla i svi znaju, koji me poznaju, da ja uopšte ne volim da pričam o crnim stvarima, a ovo jeste crno. Ali sada želim da to kažem iz prostog razloga što ja mislim da mi možemo nekako da se spasimo. To je neko moje mišljenje. I sad, taj spas svih nas je stvarno u nama, jer Bog je u nama. Mi treba da osvestimo taj deo, da se povežemo sa sobom, da osetimo šta intuitivno osjećamo. U suštini, nama treba samospoznaja. A važnost svega ovoga što sam rekla, sam shvatila baš radeći s ljudima. I zato želim o tome da pričam, jer svakodnevno radim sa nekim, a narod čine jedinke, je li tako? Pa ako to je primenljivo i daje dobre rezultate kada radim sa pojedincima, ako bi to probali veći broj ljudi, eto, ja verujem u to da bi to nešto pomoglo. U svakom slučaju neće nikome da škodi. Eto, iz tog razloga ja želim da pričam o tome. Sada nije vreme da mi drugim ljudima pričamo šta oni treba da rade, šta je ispravno, šta nije, jer to bi moglo da dovede do sukobe. Mi sada, u ovom vremenu, možemo samo da podignemo svoj nivo svesti i da pojačamo svoju samokontrolu. Znači, evo, na primjer, ja kad izlazim iz kuće, ja udahnem duboko i pojačam svoju samokontrolu. Znači, svesno to radim. Jer idem po fazonu, bolje je da sprečim nešto nego da lečem, je li tako? Jer može da nam se desi kad izađemo da nas neko nepravedno optuži. Može da nam se desi da nas neko opsuje. Može da nam se desi da nas neko vređa. Mislim, sve i svašta može da nam se desi. Meni lično, kada se desi nešto neprijatno, ja prvo pomislim, Bože, pomozi njoj ili njemu i meni. Ta prva misao meni stvarno daje par sekundi, to su deliće sekunde, ali mi daje prostor da udahnem i da vidim koja je osoba, zašto to radi. I stvarno, obično, to nikakve veze nema sa nama, jer jednostavno su ljudi besni, frustrirani, ljuti, razdražljivi, mislim. I mislim da se mi samo nađemo u tom trenutku, na tom mestu gde je ta osoba eksplodirala. I ta smirenost za koju pričam, udahnemo, može da nam pomogne da zaista izbegnemo mnoge neprijatne situacije. Sećate nekada kad smo išli ulicom pa nas neko zakači ramena, pa kaže izvinite, pa mi kažemo, ništa, i nasmejemo se. Ja mislim da je to sve daleka već prošlost, sve više i dalje. Jer sada, nažalost, i osmeh može pogrešno da se shvati. I ljudi kad mu se usmehneš, on može shvati da mu se smeješ, da mu se rugaš. Tako da, to ti je... Mora da budemo smireni i samokontrola. Onda gledam, svi smo svedoci da svakodnevno smo izloženi crnim vestima, crne vesti, hronike, događaji. Mislim da sam jednom rekla što nam ne daju jedan dan pauze, da bude jedan dan proglašen da imamo odmor. Ali nećemo mi dobiti taj dan pauze, zato što ovi naši neprijatelji, kako sam ja rekla da ih zovem,
Oni jako dobro su psihološki proučili nas i jako to dobro rade i to nije slučajno da smo mi izloženi tim lošim vestima. Jer lošim vestima, crnom hronikom, oni zaista nas drže u stalnoj nekoj napetosti, neizvesnosti i strahu. Smanjuje nam se vibracije, jel tako? To je normalno. A zašto im to služi? Pa da manipulišu s nama. Mnogo smo onda ranjiviji i mnogo smo podložni toj manipulaciji. Dakle, ja sam te pitao da nam kažeš ono što si ti videla kod ljudi dok si im gledala, jel? U slike, da mi kažeš šta ti tu vidiš. Znači, kod jednog si videla, ide ti to. Sljedeća godina, sljedeća. Kod drugog si isto videla, ide ti ovo. I sada, jel možeš da nam kažeš šta otprilike ide u kolektivu ili ne možeš? Ili samo kod jedne osobe, da bi znali da li ide neka katastrofa ili ne ide, da li ide ta digitala. Ti si nam u suštini rekla da idu ne građanski sukobi, ali idu sukobi na ličnom planu više. Da, idu na ličnom planu i apsolutno kod svih ljudi se vidi taj strah, ali se isto vidi da osjećaju potrebu baš za tom samospoznajom. Znači, ja svakodnevno to pričam ljudima, jer, kaže, ja osjećam, ali ne znam kako. Recimo, to su vrlo česta pitanja. Osjećam, ali ne znam kako. I onda, naravno, svakome kažem prema njegovom, mislim, kako bih drugačije, mislim, mada je to univerzalno, može da se kaže za sve. I pričam svakome da, u stvari, na neki način pokazuje im način kako da dođu i da se povežu sa svojom podsvešću. U tome je cela poenta. Jer kada se čovek poveže sa svojom podsvešću, on ima sve odgovore u sebi. I ja stvarno svima pričam, ne treba vam svakodnevno ni Marina, ni Jastrub, ni zavirite u sebe, osetite. I zato sam i rekla da sam došla do ovoga da podelim sa ljudima da je ta baš samospoznaja važna. Jer to su, znači, pojedinci, što kažu, jer kad oni to urade, kada promene, kada upoznaju sebe, u stvari oni ništa ne menjaju, oni se samo spajaju sa sobom, onda zaista mnogo lakše rešavaju te svoje probleme i dileme. I u tome je cela poenta. Ali, šta je problem? Znate, znaš onu izreku kako kaže, ko je pobedio sebe, pobedio je ceo svet. To znači, koliko god da to zvuči jednostavno i lako, to uopšte nije ni jednostavno ni lako. Jer teško je da čovek menja svoje navike. To je ono što kažem da zona konformizma, to jest možda je poznati reč zona komfora, stvarno drži ljude, tu nema napretka. Ali zašto nas to drži tu? Pa jer je poznato, kako god, neka je to stanje patnje, neka je, nisi zadovoljan, ali masa ljudi ima strah od promene, a u prevodu masa ljudi ima strah od nečeg novog. I zato oni ostaju dugo. I ja znam kad radim, meni treba nekada, neko čak sa mnom radi recimo po 2-3 meseca, naravno ne svakog dana odredimo termine, dok im pomognem da se oni tu, da se povežu sa sobom i da ojačaju i da onda zaista krenu dalje. A meni nije svrha da neko mene stalno zove. Ja sam najsrećnija i veselija kada posle godinu, 2, 3, 5, nebitno, kada me neko pozove i kaže da mu je dobro. Jer to je u stvari poenta i to je prava pomoć. To je svrha ovog mog posla koji ja volim. Uglavnom te ljudi pozovu kad su tada u njihovim kritičnim situacijama. Pa da,
kada ne znaju gde će, kada ne znaju šta će, ali osjećaju i zato sam sigurna da ove periode koje pričam su tačni. To je opet, to su sve potvrde na osnovu toga što meni ljudi, da ja to kažem, povratne informacije. Jer kada, recimo kada dođu u periodu promena, ti periodi promena su različiti kod svakog čoveka, kod nekog traje 2 godine, kod nekog 3, kod nekog, mislim, nema pravila. I znači sve ono što ga je mučilo pre toga, on je to mogao, dođe mu na pamet, muči ga, ali je lako mogao da pomeri od sebe. Kada dođe u tom periodu promena, a hoće, neće, stvarno se sve podigne na kubni kvadrat i on mora da se suoči sa tim. Sada, pošto stvarno je Bog dao slobodnu volju, to ne znači kad neko kaže, jel to mora tako da bude? Ja se s tim ne slažem. Ne slažem se jer iz prakse vidim da nije tako. Ako se čovek posveti, radi, on može to da promeni, da izvuče, da mu bude dobro. Ali čabe njemu dobar period dok on leži i kaže jao. Nema ništa toga. Taj period će da prođe pa će posle, naravno, ima više tih perioda kada čovek ima. Ali uglavnom ono što ne rešuje u ovom periodu trebao je, on to vuče u svom sledećem periodu. To je to. Mi to nismo radili u prethodnim ovim intervjuima kad smo snimali. Da li bi mogla, pošto se ja slažem, da recimo, da, ne znam, da li možeš da gledaš mene, da kažeš nešto ljudima o meni, ali ne, nisam bitan ja, nego meni je bitno da se, recimo, da pokažemo način na koji ti u stvari radiš sa ljudima, znaš. Tipa ono, da li možeš da gledaš mene ili ti treba moja slika možda bolje da se... Pa gledaj, ja sad ne znam koliko ti je to pametna ideja, znaš, stvarno ne znam. Jer se ti tad isključiš pa možeš reći nešto... Prvo i prvo, ja stvarno više od pola onoga što kažem, ja se uopšte ne sećam da sam rekla. I šta sad, dobro ti to možeš i da isečeš, ali... Znaš kako? Možda pomeneš privatne neke stvari ili nešto što nije... Ono što mi padne na pamet da kažem najprostije, ja to i kažem. I zaboravim. I to je dobro, Boži blagoslov što zaboravim, da bih ja stigla sa svim tim ljudskim sudbinama i pričama. Ali sam htela, ajde da se mi vratimo na ovu samospoznaju. Jer je meni bitna, ako je meni bitna. Bitno je što sam rekla da sam se uverila da to radi. Ali, gledaj, kada ljudi idu, znači, to kad dođe i vidi da mu to treba, u redu i to objašnjavaš. Ali kažem, može imati pomoć. Kao što sam rekla, postoje ljudi koji kažu hoću, dogovorimo se, radimo. Znači, oni imaju, recimo, u tom trenutku moju pomoć. Ali, na tom putu, sem pomoći, drugo nema. Niko na ovom svetu ne može da uradi ništa osim njega. Sem te da mu se malo pomogne. I u tome, mislim, to moraju ljudi da budu svesni. Ali, ljudi su po meni ipak, mislim, meni je drago, javlja mi se zaista veliki broj ljudi i čim oni traže i pitaju za tako nešto, to znači da su oni na dobrom putu i da su nekako već osetili potrebu za tim da se osveste. Oni koji to nisu, oni obično kažu, pa šta kaže, pa ti si vidovita, sad ti trebaš, kaže, meni da kažeš šta će da mi bude. Mislim, zamisli. Ili da mu daš Ameliju. Da mu kaže, bić, pa onda, na primjer, pitaju, pa opiši mi momka, opiši mi devojku. Pa uradiš to? Naravno da ne. Naravno da ne. Ja takvim ljudima kažem, pošto nemam broj telefona te osobe, ja ne želim da vam pričam. I stojim iza toga. Iz 2 razloga.
Prvo, takva osobe koje dolaze u naš život, naravno da su sudbinske. Ali to ona može ti kaže i dobar dan, popiješ kafu s njom i ispunila svoju misiju. Završena priča, ide se dalje. Drugo, ako bi neko nekome tako nešto pričao, ti ga nesvesno kodiraš. Takve osobe obično to posle ubace. A koliko ima sličnih ljudi? Ajde, koliko ima sličnih ljudi? Zašto bih ja tako nešto radila? Da li je nekome smešno ili ne, ja ovo doživljavam kao nešto jako odgovorno. Jer postoje ljudi koji su i labilni, kojima zaista možeš da ih kodiraš. A to kad kažu, pa ako vidiš, zašto ne možeš da mi pogodiš, ja kažem, ja ovde ne pogađam, nismo mi na lotu, ali, gledaj, nije da ne može, može da se predvidi, ali to su ljudi koji stvarno apsolutno nisu osvešćeni. E sada, pošto ja to tako radim, kao što si rekao, uzmem sliku, pa otprilike kažem koje su. Jer mi kad se rodimo, mi sve donosimo sa sobom u smislu predispozicije, karaktera, talenta, te periode nekog životnog puta. I vidjela sam da ljudi kada žive u skladu sa tim što su dobili, oni čak i probleme koje imaju u životu drugačije prihvataju. Više ih prihvataju kao izazove i lakše ih rešavaju. Kaže, a dobro je, pa iz toga ću nešto da naučim, ne prave dramu oko toga i idu dalje. A ovi ljudi koji ne žive u skladu sa tim, oni su, boga mi, u malo većem problemu. Baš su u većem problemu. Jer sad... To je što je. Pa, znači, kako ne bi to mogli, možda bi mogla onda da nam kažeš nešto iz tvojih, evo, nismo se vidjeli nekoliko meseci, iz ovih čitanja, možda neku zanimljivu priču, naravno bez da kažemo nečije ime i prezime, nego, eto, nešto što ti je zanimljivo bilo, a što si videla dok si radila s ljudima. Pa ne znam sad, zanimljive priče, sve su zanimljive. Možda bih želela da kažem da, pošto sada, evo to da se nadovežem na ovo, ova tehnologija i veštačka inteligencija vidim da preti da se mnoga zanimanja, radna mesta ukinu. Tako mislim da će i mnoga zanimanja da se ukinu. Pa već se ukidaju, pa evo sada u Nišu će... Ali sve to više i više. I ovi ljudi koji su se identifikovali sa svojim zanimanjem, oni već, boga mi, padaju u depresiju i mnogi ljudi padaju u depresiju. Što svakako nije dobro, jer diploma ne pokazuje našu vrednost. Diploma samo kaže da smo mi nešto završili, da znamo. I opet, da se vratim ja na tu samospoznaju, jer stvarno tvrdim da je jako bitna, je da shvate da imaju u sebi još više znanja i to je opet bitno, to da se povežu, da se sa sobom, da bolje upoznaju sebe i da probaju nešto drugo, a ne da gube vreme i energiju. Jao, otpustit će me, pa jao, desit će se, pa... Mogu i da ispričam i jednu priču, a koja je priča, kad sam ja bila mala, sam se setila te priče koju pričam opet klijentima, jer sada je ljudima potrebno da se da podrška. Ne samo ovo, zaista je potrebno dati podršku. Evo, priča se radi o tome da su bili kralji, kraljica i princ, znaš, i otišli su na more, otišli lepo da plove i desi se oluja i sve nestane. Ali su imali sreće, izbaci ih voda u nepoznatoj zemlji. Sad oni više nisu ni kralj, ni kraljica, ni on princ. Šta će da rade?
A kaže otac njemu, ajde, kaže, da ideš da naučiš neki zanat. Išao on pletenje korpi i on lepo uzme, nauči, isplete korpu, donese ocu i kaže, evo, ja sam to isplao. A, kaže, lepo, kaže, a za koliko to može da se proda? Pa kaže, za 10 evra, na primjer, kariker. E, pa kaže, odlično, sine, 10 evra danas, 10 evra sutra, nećeš biti gladan. Zašto ja pričam ljudima ovu priču? Pa to je sadašnje vreme. Jer nema garancije, ili tako? Danas imaš posao, sutra nemaš posao. I da ljudi shvate da nije vrednost i sigurnost ni u diplomama, ni u materijalnom. Koja je vrednost i sigurnost? Samo ono što imamo u sebi. Naše znanje i naše iskustvo. I to je jedino, paradoks, to je jedino što nosimo sa sobom. Je li tako? Sve materijalno mi ostavljamo, a ovo nosimo sa sobom. A onda posle ću da ti ispričam, da se nadovežem. A onda, kada vidim koliko su ljudi pali, psihički su pali, zaista, i da se sve ovo pojačava crnilo, onda kažem da treba da se sete i da je svrha našeg postojanja kao ljudi da kanališemo univerzalnu ljubav. To je zaista naša svrha. A ljudi mi pitaju šta je to? Pa univerzalna ljubav je čista ljubav. Ljubav znači bez očekivanja i bez namere. I to nije ljubav samo prema čoveku. To je ljubav i prema prirodi, tako, prema životinjama. I šta to kaže? Da mi, znači, imamo taj dar da volimo. Pa zašto onda čekamo da budemo voljeni? Šta sve tražimo od nekog drugog? Zašto? Pa evo, možemo da počnemo da volimo. Pa za početak da počnemo da volimo sebe. Pa stvarno. Ne mislim tu narcisoidno da se volimo, nego da volimo sebe, da učinimo sebi da se dobro osjećamo u našoj koži. Da nam je udobno. I onda, kada je nama dobro, mi ćemo svakako da širimo te dobre vibracije i da se ljudi oko nas osjećaju dobro. Onda, mislim, što se kaže, recimo kako vidim, kaže, ovi uspešni, na primjer, zašto je ovaj uspešan? Znaš, to te neke vesele priče. Dobar deo, mali broj ljudi, kad čuje nešto pozitivno, da je neko uspeo, da je neko radio, kaže, ej, super, pa ako je on uspeo, pa uspeću i ja. Ali, nažalost, većina ljudi kada vidi da je neko uspešan će kaže, on rođen po srećnom zvezdama. Pa onda kaže, polako njemu, kaže, on ima pare. Pa onda kaže, on je neki, kaže, kriminalac, prevarant, sve nešto crno. Ama niko da se zapita da to sve ide iz nas. Da niko da se zapita, šta ja mogu da uradim. Ne, to sve ide tako. Neka zavist, ali mislim opet da kada čovek, sve nešto gledamo s polja, sve tražimo s polja. Pa mi i nas same tražimo s polja. Znaš, jedno sam čula jedno mnogo lepo rečeno. Kaže, Bože, tražio sam te svuda, ti si bio u meni, kaže, a ja van sebe. Zar nije to jako lepo rečeno? Ti si bio u meni, a ja van sebe. Da. Ti si bio u meni, a ja van sebe. To je opet ona poruka i sve ovo što govorim, ja upravo uvek se vraćam samo na to, jer to je sada kada sam rekla da mislim da ima spas, ja stvarno verujem u to. Da možemo da se spasimo, ali samo tako da se povežemo sa sobom. I da malo ignorišemo. Gledaj, ovi opet naši neprijatelji. Za to da se mi malo povežemo sa sobom, nama treba malo vremena da se osamimo, da imamo, ali kako su se oni postarali? Mi samo imamo, čuješ samo priču, kaže nemam vreme, posao, kuća, posao, malo internet, malo televizija, dan ovako prošao. Jeste to tako,
Ali hvala Bogu, još uvek nam nije niko zabranio da ne smanjimo bar telefon. Jel' tako? Jer ima dugme? Ima. Smanji ga. Pa onda jednom nedeljno možemo da organizujemo da jedemo sa svojom porodicom. Pa zar to nije dobro? To je poželjno. Pa onda možemo malo da izađemo u park, pa da se igramo sa decom, sa unucima. Ako su deca odrasla, da razgovaramo. Ne moramo mi 5 sati da provedemo ako nemamo vremena. Neka je i sat i neka je i pola sata. Ali daj da to bude kvalitetno vreme. Da vidimo jedni druge, da čujemo jedni druge. A ne moramo ni u spavaćoj sobi da nosimo telefone. Pa sad ovi sami ljudi, pa i da ako ponesu telefon, znaš, ajde, nekako sami su. Zamisli ti partneri. Telefon nosi, leže s telefon, budi se s telefon, a ima partnera, misli. A? Šta misliš? A bez veze. Pa do koga je to? Jel to ima nešto i do nas? To su sve tako neke male žrtve koje mogu zaista puno da poboljšaju kvalitet života. Ili, na primer, da nam bude bolje. Još uvijek nisam zaboravila ono, ali želim ovo da ispričam kao neke ideje do kojih sam došla baš radeći sa ljudima, šta bi mogli, tako zato navodim ovako, da se ljudi možda malo sete da kažu šta reče ona Marina, da probamo, ajde da probamo. Mnogo je dobro, delotvorno je, recimo, da pomažemo drugima. Delotvoran je oprost. Sad. Pomaganjem drugima naravno da je dobro, jer se mi dobro osjećamo, tako, taj osjećaj kad nekom pomogneš, podigne ti vibraciju, tebi super. Ali kad je super? Samo kada daješ bez očekivanja i namere. Ako ti očekuješ nešto, ja uopšte to ne smatram pomaganjem. To je ulaganje i da pravimo razliku. Dobro je da pomažemo, bez očekivanja. Ulaganje, to je već neka druga priča. I mislim da ne treba, recimo, da se uguravamo nekome. To je isto bitno. Recimo, ajde sad, ajde da primjer sad ti vidiš, meni treba neka pomoć. Eto. Ali ja ništa ne tražim od tebe. I onda ja ću ti pomoći. To je uguravanje, ne treba to da radimo. Ako vidimo da je nekome potrebna pomoć, možemo da mu pomognemo na taj način da mu kažemo, ej, slušaj, tu sam za tebe, ako ti trebam, ja sam tu. I mi smo pomogli toj osobi. I drugi ljudi kojima po meni ne treba pomagati, su oni koji traže pomoć. Oni traže pomoć. I ostalo nešto treba, nešto im hvali. Meni teško, pomogni mi, evo, dobro, ajde, važi. Daš mu neku smernicu, daš mu ideju, daš mu rešenje, razumeš, kako da mu bude bolje. Ne. On to tako, ma neće ni da proba. Ajde da proba pa da kaže, znaš šta, probao sam, ne ide. Ne. Ja sam došla do zaključka da oni u stvari i ne žele pomoći. Ne znam iz kog razloga, po meni, da su se mnogi ljudi uživali, da su žrtve. Prosto se uživali, to je ono što kažem iz zone komfora, nikako da izađe. I ovi drugi opet, jer se plaše promena, šta ih čeka. Ima ona, mislim da je kineska izreka, kaže, ako je neko gladan, nemoj da mu daš ribu, jel' tako? Nego ga nauči da pece. To je pomoć. Ovi ljudi koji stalno traže pomoć, a ništa neće da urade, oni hoće ribu, a neće da pecaju. I zato treba da se sklonimo od takvih ljudi. Ne kažem da svesno, ali nesvesno oni nama zaista crpaju energiju. To je besmisleno. Tu nema pomoći. Da. Apsolutno. A ovo što si rekao, vidi, to je opet sada najčešće pitanje, verovatno ljudi osjećaju, što kaže, što je već počelo da se događa, da se gube poslovi i sad šta da rade.
I sad imam dosta tih ljudi koji imaju ideje, može, ali nekako se plaše da neće imati sredstva, da neće da imaju novac. Ja mogu da vam kažem, znači, primer moje klijentkinje koja je želela da otvori vrtić, ali nije imala para. Ali ta želja je bila zaista velika, ona zna sa decom, voli decu. I onda je rekla prijateljici, ja bih toliko želela da otvorim vrtić, ako ne otvorim vrtić, ja ću da uzmem 2-3 deteta da čuvam kod kuće. Pa ovo rekla, pa dobro, kaže, ako toliko želiš, ja imam tamo u podrumu, znaš, ono brdo knjiga i tih nekih stvari od kad su njena deca bila mala. Pa kaže, dobro. Onda rekla ova druga, hoću da kažem, na kraju je žena otvorila vrtić i uspešno radi. To je potvrda da kada nešto želimo od srca, Bog nam sve to posloži. To je isto kao kad gledam ljude koji postave sebi cilj karijera, novac. Uglavnom oni uspeju, ali nisu zadovoljni, negde se pogube na tom putu. A ovi ljudi koji tako, poput nje, krenu da rade ono što vole. Ja to znam, to volim, pa polako, pa polako. Oni stvarno ulažu puno truda, puno rada, ali ne, njima nije cilj novac. Njima je cilj da to što rade, da ga urade najbolje. I oni na kraju su, koliko god da su se mučili, oni su zadovoljni. A naravno da dobiju i novac kao nagradu. Jer ja ne znam zašto ovi stalno nešto se ljute kad neko ima novac. Pa novac je jako dobra energija. I novac i treba da se ima, pa zar nije tako? Samo je pitanje na koji način pristupiš tom novcu i toj energiji. Tako da mislim da je opet sve u nama. A ovo sam pričala za pomaganje. Isto tako mislim da ljudi treba da opraštaju. Ja uvek kažem, oprostite sebi i oprostite drugima. Jer stvarno je, mi smo ljudi. Pa ljudski je grešiti, zar nije tako? I dobro, grešimo, iz te greške nešto naučimo i idemo dalje. Drugi razlog je zašto treba da oprostimo, pa to je nešto što se desilo u prošlosti, je li tako? I mi to sad ne možemo da promenimo. I zašto sad da mi patimo i da se ljutimo? Gotovo, to je prošlo. Kad oprostimo, ali ne mora da zaboravimo i ne treba da zaboravimo, samo ne treba da se opterećujemo. Jer oprost kada nam daje u stvari rasterećenje. Mi smo rasterećeni i mi idemo dalje. Prosto kao kad to otpustimo, kao da pročistimo svoju energiju i budemo jači. Jer činjenica je da mi ne možemo živimo ni juče ni sutra. Evo ja sada trenutak svog života živim ovde i sada, je li tako? A ovi ljudi kad idu u prošlost, pa neka je to i dobra prošlost, da kaže jao kako je meni bilo lepo kad sam bila devojka, pa jao kako je meni bilo s ovim lepo, pa neka sve lepe stvari priča, ali opet priča o prošlosti i ne vidi sadašnjost i opet pati, je li tako? A da ne pričamo onima koji nose bes, pa ljutnju, pa će nekome da se osvete. Bože me sačuvaj, samo ljudi nemojte da se svetite nikome. Ja mislim da je ta želja za osvetom nešto najgore što čovek može sebi sam da priušti. Mnogo je bolje posvađati se, što kaže, neka usta progovore da ne bi telo. Jer ako usta ćute, telo će da progovore. Ma ljudi, izbacite osvetu, kome će mi da se osvećujemo? I stagnacija jednostavno. Ili, na primjer, onda ide budućnost. Ja kroz 5 godina.
pa ja ću kroz 10 godina šta će da bude. Pa evo, kroz 3 godine, kroz 3 godine meni neko, što sve crno, kroz 3 godine mi neko crnilo i mi sad treba svi da popadamo ovde, tako? A šta će nam to? Ajde mi da živimo sada. Jer činjenica je, prošlost vodi u depresiju i stagnaciju, budućnost vodi u neke frustracije i strahove, jel tako, ako previše razmišljamo? Daj da živimo sada. Prosto. Možemo lepo da, evo, ustanemo ujutru pa se zahvalimo Bogu što smo živi, što dišemo, što imamo s kim da popričamo. Pa izađemo pa kažeš komši, dobar dan, dobro jutro, kako si? Pa s nekim pričaš, staneš, neko hoće nešto lepo da podeli s tobom, pa ne dele svi ružno. Pa odemo u trgovinu, pa neko nosi kesu, meni se to stvarno dešavalo, zanimljivo dešavalo mi se kad sam bila mlađa, da vam ponesemo nešto. Nešto sad mi niko ne nosi ništa, ali nebitno. Pitaš nekog da vam ponesem to. Neko će kaže važi, pa malo se ispričate, pa malo se ne ispričate. Znaš, ko neće, neće. Pa onda, možda se setimo, na primjer, znamo nekog, evo ovaj Facebook stalno izbacuje kad je kome rođendan, nešto. Pa čestitajte toj osobi rođendan koja ne očekuje. Pa znate koliko će onda se obraditi? Eto. I tako te male stvari u stvari su velike stvari. Da mi krenemo od toga. I ja stalno volim se šalim, ja kažem, svaki dan je praznik. Svaki dan je praznik. To stvarno i mislim. I ovo sa malim stvarima. I ne znam šta bi još hteo da me pitaš, ali ja sam ovo želela da kažem ljudima, jer sve je to baš iz tog mog rada. I to je nešto što sam onako malo hvatala beleške sa strane šta baš muči ljude. Eto, to ih muči. Sadašnjost i budućnost, jer ne znaju, ne mogu da se snađu. I taj razgovor sa mnom, bar oni kažu da im prija, na kraju krajeva, da im ne prija, zašto bi me zvali i zašto bi se vraćali. Ali ja želim da im pomognem na taj način da me što ređe zovu. Da mi tako s vremena na vreme puste neku porukicu da su dobro. Pa evo imam jedan, ja sam se setila primjer, sad malo je nezgodno, ali je pozitivno. Ajde da kažemo, neka devojka je u pitanju, pa je malo skrenula, malo više s puta. Bio tu gledam, jeste to, ali kažem, možeš ti to, ajde probaj, možeš. Ajde recimo da ne pije, shvataš. Kaže, hoću, neću. Nije prošlo. Pa ja mislim, jedno 4 meseca je prošlo. I ona mene zove, ja sam tako oduševila. Kaže, ja sam ona za koju si rekla, ali odmah, valjda čim sam je videla, sam rekla, kako ti jako i dobru energiju imaš. I kaže, ja sam ona. I ja setim, ja kažem, pa kako je? Pa kaže, ne znam, kaže, kao da si imala čaroban štapić, ja od tog dana ništa. Znači, sve čisto. Jedan moment upišem koliko sam ja bila srećna. To nema veze sa mnom, ali verovatno da smo kliknule, verovatno da sam doprla do nje i da se ona poveza s ovom. To je meni bilo toliko lepo i toliko sam baš srećna. Imam ja te... Uvijek oni meni puste tako neku porukicu kad se nešto lepo desi. Čak i neke neverne tome. Imam jedna mama zove, pa mislim za celu porodicu tako. I sin ne veruje u te stvari, kaže ne. A ona mu kaže, meni je Marina rekla da se ti malo pomeriš, izmestiš i da će da bude dobro. U smislu, bio mu je loš period u poslu i ja sam rekla, njemu bi bilo najbolje da ide na odmor ili na bolovanje. A u životu čovjek nije išao. A stvarno se to tako sve izdešavalo i evo on sad se vratio i sve, čak i napredovao. Tako da, mislim, znaš šta, kad radi čovjek ono što voli, pa njemu ne može da ne bude lepo. Ja, eto, po Božjoj promisli ovo radim jer
ko je gledao taj moj prvi intervju kod tebe, ja sam tu lepo objasnila da sam se ja opirala tome, da ja nisam želela to da radim, ali eto, tako se posložilo i to radim. Ali ja stvarno volim to da radim i volim ljude. Pa ja kad pričam sa njima, ja mislim da u tom trenutku oni nemaju bolji prijatelji. Jer ja sam kompletno u njihovim cipelama sa njima. Tu ja nekad se smejem, nekad vičem, nekad, mislim, kao prema prijatelju. Ne kao, oni su meni, ja sam njihov prijatelj i oni su meni najdraži u tom trenutku. To je ta sadašnjost koju ja delim, kao što sad ja i ti, naše živote, ove koliko, 15-20 minuta, nebitno, ali mi živimo naš život sada ovde. Pa ja. A tako treba, ja. Imaš li još neki tako zanimljiv primjer od ovih ljudi s kojima si radila skoro? Pa jedino da me podsjetiš na koju temu, a zanimljivih primjera ima. Vidim da se javljaju ljudi koji imaju tu neku energiju i koji imaju dara da rade sa ljudima. I ja ih stvarno podržavam u tome. Znači, to nije ništa naučeno. Ništa oni nisu nigde učili. I onda, sad, kaže, ali da li ću ja to moći? Kaže, ali ja nisam učio. Pa dobro, to je autentično. Probaj pa ćeš da vidiš. Znači da možda nas, da kažem, Bog priprema da će da nam trebaju ljudi koji će da pomažu jedni drugima. Verovatno pa se pojavljaju tako ljudi koji nisu nigde ništa učili, ali to je taj dar. I poziv. I poziv, na neki način i poziv, kao što sam ranije pričala, to je živa istina bilo, kao da je to neko rasporedio te ljude koji su znali da nameštaju ruku, nogu, pa su znali travama da se bave, da leče, kada nije bila ovako zastupljena klasična medicina. Meni sve to nešto liči na taj period da se opet pojavljaju ljudi. A onda se čude kad kažem, pa kad krenete, dajte, podelit ćemo to. Kaže, hoćete? Pa naravno da hoću. Čudo je, to je sada u suprotnosti sa onim kao neke konkurencije, pa se tu nešto takmiče ljudi. Ne, mi ne smemo da budemo, da do bilo kog doživljavamo kao konkurenciju. Svi smo mi autentični. I svako će da odradi ono što najbolje zna. I svako će da ode, svaki čovjek će da ode kod onog koji mu prija. Mislim da ljudi greše što ne žele da dele znanje. To je ono što sam rekla malo pre. Jedino vredno na ovom svetu je to naše iskustvo, naše znanje. Znači nešto što niko ne može da nam oduzme. I šta kažu, šta imamo? Pa jedino ono što smo dali drugima. Pa to jedino imamo i naše. Pa zašto? Šta tu čuvaju to neko znanje? Možda treba da čuvaju ovi što išli na fakultetu pa na taj način stekli znanje. Mi, po meni, ovo treba da delimo i da budemo podrška jedni drugima. Šta imamo? Jedino ono što smo dali drugima. Pa jeste. Zašto ne nosimo brodove, jahte? Zašto ne nosimo sa sobom novac? Šta nosimo? Nas, naše iskustvo i znanje. Vidiš, ipak najvrednije nosimo. Jesi li imala susret sa ljudima koji su klinički umirali? Jesam. Kakva je vaša priča bila? Mislim, je li te oni kontaktirali da im gledaš ili? Ma ne, to su ljudi, mislim da sam 2 osobe srela. Pa gledaj, ja ne vidim tu ništa posebno. Možda grešim, ali ne vidim ništa posebno. Čak se sad sećam i jedne priče kad sam bila klinka. Bio je jedan
On jadan, toliko umro, znaš, kupili mu sanduk, sve živo, to bilo tamo u mom komšiluku, zvali ga posle Čamovina. Pošto taj sanduk je istrunuo, ali on živ. Mislim, dobro, sad je umro, to je bilo davno. Pa znaš kako, pa ne znam šta je tu senzacija. Jednostavno, je ovako kad gledam ljudima, to je ovako, vidi. Svi mi, uglavnom, dobar deo ljudi, imamo dan dolaska i dan odlaska. Ali to je onaj zadnji dan gde ne može da ti pomogne niko. To je dan. A ovo drugo ima neko ima 2-3 puta, neko jednom situaciju gde može da umre, ali može i da ostane živ. Tako da, umro. Pa dobro, umro je, ali nije umro, onda je umro, bio mrtav, je li tako? On je, ne znam kako bi ja sad to nazvala, možda se kaže imao kliničku smrt, imao ovo ili ono, ali tako. Jednom, to je bilo kad sam ja još bila dete, u selu čovek stvarno umro, tako umro, pa stavili ga u sanduku, znači nisu oni zvali ta doktora da ga vode, znaš ono, da ga oživljavaju. I, znači on je tako ležao, bio mrtav, skupili se, pa to je, boga mi, trajalo, znači više sati, jel tako, čim su oni imali vreme za opremu i za sve. I on se samo digao i rekao, gde sam? Pa šta, pa bilo je i u Niškoj kapeli je devojčica ustala. Mislim, nije to nešto što je nepoznato nama, jel tako? E sada, njihove priče mogu da budu interesantne. Uglavnom, ti ljudi kažu, recimo, pa da, pa ja čak imam jednu s kojom se družim koja je imala kliničku smrt, ali ona nije, kaže, da smešno mi je bilo kad smo pričali, pa ona kaže, a ovi što pričaju, te išli kroz neke tunele, kaže, te neke svetlosti, a to su njihova iskustva. Ja uopšte ne kažem da oni ne pričaju istinu, ali oni pričaju svoju istinu. Ona je ispričala svoju. Kaže, ja sam bila mrtva kompletno, ništa se ne sećam. Bila je prestala da diše, mislim, ima materijalni dokaz, pošto se to dešavalo u bolnici. Kao da je prespavala? Kao da je prespavala. Ona se probudila i ništa. I onda smo se smejale, jer obično posle toga počnu ljudi, te postali vidoviti, te progledali, te... Iskreno ja u to ne verujem. E pa sad, neka me osudi narod kako hoće, ali nešto imaš ili nemaš i nema pravila. Neko možda, ali ne svi. Pa nije, eto ona nije postala ni vidovita, niti je dobila neke specijalne sposobnosti, a ima materijalni dokaz da jeste bila klinički mrtva. Onda imaš ljude koji su pričali da kada su u tom stanju, dok su ih proglašavali da su mrtvi, da su bili na nekim livadama. Ne znam kako. Ali, kad sam čula te livade, ja sam se setila posle. Mislim da ljudi, kada se spremaju na taj svoj put, uglavnom počnu da sanjaju i da viđete neke livade i svetlost. To je čak i moja majka presmrt govorila. I dolaze im ti bliski rođaci koji su mrtvi. Ali to je, gledaj, to je nekad bio sastavni deo života. To nije bila senzacija. Bar ja kao dete znam da je to bilo nešto sasvim normalno. I postoje valjda ovi ljudi. Ali ono što je zajedničko, čak i ovoj moje drugarice što kaže da ništa prespavala, zajedničko svima je da ne osjećaju nikakvu bol, nego osjećaju lakoću. Nekako kad se vrate u telo, onda osjećaju bol i ovo. E to je to, da su živi. Da. A
dobro, to je ta fizička smrt, ali postoje razni oblici smrti, a jedina prava smrt je u stvari smrt ega. Postoje ljudi koji su doživjeli veliki krah, pomirili se s tim i nastavili dalje. U smislu pomirili se s tim, a i dopustili su da taj jedan deo njih ode, umre, taj ego je otkačio jedan veći deo sebe ili celog sebe, izbrisao svoju ličnu istoriju i otišao. Jesi imala možda takve ljude koji su se usudili da započnu ponovo? Jesam. Nećeš da veruješ. Sinoć me zvala jedna gospođa koja je toliki ego imala da nisi smeo ništa da kažeš. No šta god da sam rekla toj ženi, koliko god da sam bila u pravu, ona je to tako tragično doživljavala i negirala i onda je opet, a zašto je meni tako? Na kraju sam ja počela da se smejem, mislim. I onda sam rekla, okej, dobro, kad budeš rešila, to javi se. I onda nije mi se javila jedno vreme. To je baš lepo u stvari. Ona me pozvala i rekla, znaš šta, ja sam sad tako zadovoljna i srećna, jer sam rasvetlila zašto sam ja sve to radila. Ali... Zašto je to radila? Pa dobro, to je nešto iz detinjstva što je vukla, što nije bila svesna i da je tako je kodirala sebe i onda je taj ego njoj bila zaštita. Ona se krila iza tog ega, ali nažalost mnogo loših stvari joj je donao taj veliki ego. Jer imala je problema bukvalno i na poslu, i u partnerskom odnosu. Neće to tako. Znaš, niko ne voli da si ti nešto toliko iznad njega, tako. I zašto? Mislim, odakle nam pravo da smo mi nešto toliko iznad drugog? Svaki čovek ima svoje dobre i loše strane i ima svoje vrednosti. Pa i ona je najgori, pa ima nešto vredno da nađeš u njemu. Pa nije tako. A zamisli ona sad, ti si niko i ništa, ja sam. I kako će da bude to? Pa normalno da ne funkcioniše. Ali je Boga mi trebalo mnogo, mnogo vremena, ali hvala Bogu shvatila je. I bila sam isto vesela. Tako kad saberem sve, meni dobar deo veselje pružaju ti moji klijenti. Jer ja se radujem sa njima. Pa zašto da se ne radim? Zato nije lepo. Pa sjajno. Marina, eto, dođe smo do kraja emisije, Već? osim ako nemaš još nešto da kažeš, a da te nisam pitao. Pa ne znam. Evo, ako nema ništa, da ponovim, imate dole, ostavit ću Marinin kontakt i Marinin Instagram u opisu. Tačnije, možete ukucati na Instagramu Zdravkovic 5267 i naći ćete je, a kontakt, telefon, eto, Viber, Whatsapp, ostavit ću dole u opisu, pa eto, možete kontaktirati. Sve najbolje svima i vidimo se u jednoj od sljedećih emisija. Ne zaboravite subscribe na Profa podcast na YouTube-u i imate dole i ove Telegram, Viber grupa, pa eto, učlanite se, to jest zapratite te grupe da vidite sljedeće objave i tako, sve najbolje. Marina, hvala. Hvala i tebi. Lekovita eterična ulja od smilja, slatkog pelena, mente, ruzmarina, lavande možete poručiti preko sajta I'm Immortel koji ostavljam u prvom pinovanom komentaru ispod ovog videa. Ukucajte kupon kod PROFA da ostvarite popust.
Svi znamo koji je kvalitet vazduha danas i koje se sve čestice mogu naći u njemu, pa je pametno imati kvalitetan prečišćivač vazduha u kući gde boravimo. Ovo nije jeftino, ali ostavit ću link gde možete imati i do 30% popusta kada kupujete preko mene. Biće to u prvom pinovnom komentaru ispod ovog videa. Svako dobro.